Centar za kulturnu dekontaminaciju, Pirčaninova 21, Beograd. Januara u podne uz ove upozoravajuće zvuke, klasičnu muziku, led artova Srca od leda i rasol u Beogradu u Birčanovoj ulici u zapuštenom i zaboravljenom pavilionu Veljković otvoren je Centar za kulturnu dekontaminaciju. Na zidovima pavilona, čija je umetnička istorija počela još 1936. godine, izložene su fotografije i prepiska ove stare beogradske porodice. Ovim činom obavljena je prva dekontaminacija. Borka, ako sam ja dobar sa računom, iole, taj 1. januar 1995. je bio 1002. dan opsade Sarajeva. Znači, pre toga je bila 1001. košmarna noć. I ja mislim da je ta činjenica nekako užasno bitna za kontekstualizaciju tog čina nastanka Centra za kulturnu dekontaminaciju. Hvala Radovane, vrlo tačno. Ja nisam brojala te dane, ali znam da je centar koji je, dakle, u muzeu, a mi smo onda to dali taj omaž, prozvali ga Veljković, jedna od prvih izložbi 96. godine je izložba Živeti u Sarajevu. Živjeti u Sarajevu, to je bila izložba koja je planirana da traje nedelju dana, ona je trajala mesec dana. Zato što i sad smo već savremeno, ovo je već 2016. godina, ovo je jedan od novih programa Centra za kulturnu dekontaminaciju na dan pobede nad fašizmom i to je kontinuitet sa tim početkom i sa tim Živeti u Sarajevu. Ma bravo, upravo je tako. Upravo je tako, zato što je taj stav antiratni, zato što je taj kulturni zapravo prosede jedne političke situacije bio presudan. Mi smo čak u izvesno vreme mislili da paviljon bude ograđen, da je bude jedna eksteritorija u koju bi mogli doći ljudi iz Sarajeva kao što su dolazili i posle ljudi iz čitave Jugoslavije. To i sami kažete paviljon i mi se sad nalazimo u prostoru, proširenom prostoru tog paviljona, ali to je isto zanimljiva stvar. Ja se sećam da je politika 90-ih, kada objavljuje, na primjer, na stranici sa programima kulturnih događanja, pa kada objavljuje i vaše programe, oni su govorili paviljon Veljković, zato što Centar za kulturnu dekontaminaciju je nekako pa to, zato sam ja bolo uši. Zato sam ja i napravila ovu ogradu, tačno, bolje i dalje, a mi smo to upravo tako je formulisano da bi to i izazvalo. A istovremeno postoji jedna druga stvar, tako da kad su bili neki, da kažem, važni događaji, onda su recimo govorili Jacques Lang sinoć u Beogradu, Liv Ullmann sinoć u Beogradu. Dakle, to je bilo toliko teško zato što je to ideološko, to je politička i ideološka i kulturna imenovanje onoga što radimo. Dakle, to je duh mesta. I ozbiljni ljudi to pitaju i dan danas, kako može kultura da se dekontaminira? Kako kultura može da bude kontaminirana? A ja se pitam kako može bilo šta da bude kontaminirano ako to ne dolazi od kulture. Upravo tako i danas, kao i tada, kultura je dakle ideološki aparat. Ona je zapravo politički aparat i preko nje je, odnosno s njom, se vršila ta čitava društvena pretvorba u ovo što je danas, sa istom važnošću. Ovo što sada gledamo je takozvana zima naše nade. To je 97. godina, godina velikih građanskih protesta zbog izbornih krađa na lokalnom nivou. I tad je predstava Magbet ili ono, centra, izvedena u Kolarčevoj ulici pred studentima koji su pokušavali da probiju policijski kordon. I ispred tog, odnosno između studenata i policijskog
kordona. Ta zima bila je jako hladna zima. Ja sam prosto u jednom času se uplašila za živote ljudi koje upravo gledamo. Međutim, samo bih htela jedne rečenice da se setim, Šekspirove. U jednom času Marija Opsenica kaže sa kola, to ne vidimo na ovom snimku, ona kaže pakao je mračan. I hiljade ljudi kažu jeste. Ali zanimljivo je da se ta predstava, koja je jedna od prvih pozorišnih produkcija, jedna od ranijih produkcija Centra, da ona zvala Ono, i da to nije samo, ja mislim, utemeljeno u tom pozorišnom sujeverju, da, da se Magvet ne izgovara. Da, ono, ono, da. Šta je bilo ono? Da, pa, to ono je ono što se treba imenovati, odnosno ono što treba da dobije to veliko ono oko nas i u nama je ono što mora da se prekrsti. I to je ono što, da dobije ime, i to je ono što je Magbet zajedno sa maskom, jeli, začetak Magbeta je priča o magičnoj krpi. Magičnoj krpi, to je jedna, to je jedna konzumeristička fantazija. Jeste, koja, iz tih siromašnih dana. Tako je, koju smo mi onda... To je bila i švedska krpa, sada vidimo Liv Ullmann, kad rekao smo, rekao smo švedski. Velika da, švedska. Da, a mi smo ponudili tada publici da zapravo obrišu ulazak Ratka Mladića u Srebrenici sa ekrana na kome se to videlo. Ja moram da se setim samo Liv Ullmann, iako je više ne gledamo, ja moram da se setim te tribine na koje je ona govorila i gde se javila jedna žena iz gledališta da kaže kako to njen aktivizam je gola glupost i da kaže kako ona kao Srpkinja izbegla iz Sarajeva, nikad nije osetila humanost. I Liv je pustila da ona završi sve što je imala da završi. Žena se i rasplakala do kraja. Je, da bio to pravi napad. Ja zaista pamtim. Liv je rekla, ja se apsolutno ne slažem s vama da to nije važno, borba protiv mina, nagaznih, zaštita dece i tako dalje. Ali onda ustala i prišla i toj ženi koju smo mi iz okruženja, jer smo mislili drugačije od nje, gledali onako malo ispod oka. Ona je prišla i zagrlila je tu ženu i ta žena je tek tu se raspala. Mi smo mislili da će da izađe uvređena. Za mene je to jedan od najkatarzičnijih momenata. Tako je. Tako je. Uopšte, vi sad imenujete nešto što smo Ana Miljanić i ja zvali lični gest. I te je tekao naš repertoar, a to je kada se zbude ono što nije planirano ili planiraš ono što se ne može zbiti nigde drugo sem na tom mestu. Možete da se setite gde smo sad? Kako da ne, to je izložba koja je to je izložba Žena u crnom. Ne grešim. Ili ovo kosovska izložba? Ovo je, samo moment, ovo je komemoracija Slavka Ćuruvije. Ovo je komemoracija, a prošli smo preko prizora iz predstave Slušaj mali čoveče, tako je komemoracija Slavka, a prešli smo preko prizora u Čumićevom sokačetu predstave Slušaj mali čoveče po Rajhu, koju je radila Ana Miljanić, a koja i opet ima veze sa ovim što smo posle toga videli. Ovo je albanska izložba, odnosno kosovska izložba 97. godine. Slušaj mali čoveče, predstava koja je bila deo šireg poduhvata Žudnja za životom. Da. I to je isto, mislim da je jedno, da je jedan neprekinuti niz CZKD, Žudnja za životom. Pa to je dok se ovde su bile, pošto se mi nalazimo pred nemačkog konzulata i gde su se vize s onom čekale mukom beskonačno. Čekale beskonačno, bilo je ljudi koji su ulazili ovde i govorili da nije bilo ovog natpisa Žudnja za životom, mi ovo ne bi izdržali. Ovo su balote. To je iz Slušaj mali izbeglice čoveče, iz Severne Dalmacije, odnosno iz Dalmatinske kao Zagore. Kao što vidite, upravo se vuku, kako je to zakonomerno da se teme i problemi vuku. Evo sad smo bili kod izbeglice kojih će tek biti, da tako kažem. Ovo je predstava o Nemačkoj, ja bih rekao po dizajnu. Jeste, da, o tako Nemačkoj, je, to je završena je ničim neizazvana NATO intervencija. To i završena je time da u toj predstavi po Hermanu Brohu, režiji Aninoj,
je zapravo to pitanje, pokažite mi ko je u Nemačkoj bio antinacista, uključujući protivnika progona Jevreja, i tu ide pominjanje Brehta i Nimlera, jel, kao... Ovo je jedan popularni program, što bi rekli, ovaj, red muzike, red sporta, Dramolet, počešljena pevačica Petra Lukovića. Jeste, koji jeste. Sad u sećanju je važno da se setimo Čelava pevačica. Koliko je gluma hrabar poziv, jer su glumci uglavnom odbijali da igraju u toj satiri na temu Miloševića i njegovu tako, da ga je tako je na kraju igrao Miloševića sam Pera autor Luković. Pera Luković, a Sonja Prodanović, arhitekta, bila je Mirjana Marković. I bili su sjajni. I bili su fantastični. I ovo je ono kad su nas umalo pobili ispred Marekane, u sklopu Moderne, putovali smo na Avalu, Ivan Čolović govori svoj lament, ili tako? Lament na Marekanom, jeste. Čuveni etnolog Ivan Čolović, a čovek koji je čuvao kuću Arkanovu, jeste, njegovu udovicu. I udovicu okrenuo se, odnosno rekao nam je, okrenite te kamere, inače ću vas sad ovde rasturiti, nemojte snimati, a ovo je deo celoga... Rade Štampar. Rade Štampar, čuveni Rade Štampar, drago mi je da se on nalazi ovde, kada smo svi u stvari išli u njegovu štampariju na putu za Avalu, u isto veče kad je promoviran ovaj veliki projekat sa velikim brojem najvažnijih istoričara. Zapravo to je bio naš predlog kulturni posle 5. oktobra, modernizma kao izbora, upravo predloga novim vlastima da idu tim putem proevropski. A koje, čini mi se, ostalo i dalje neželjeno nasleđe? Upravo tako, mislim, kako ja kažem, nešto što je unazad i unapred zapravo neshvaćene su dimenzije i značaj tog programa, jel, modernizma kao evropejstva. Tad smo govorili, sećam se o tome, i evo sad gledam rekonstrukciju tog čuvenog generalštaba, koji će ipak biti pretvoren uglavnom u hotel ili u tržni centar. Ipak. I kad je arhitekta Bojan Kovačević rekao da kažu da je svaka taraba u Srbiji vrednija od Dobrovićevog generalštaba, kao izuzetnog primjera arhitekture moderne. Da, i bima taj, ovo je takođe, ovo je Avala. Put Avala i penjemo se sada gore. A to je bila ove vlasti koje su sada svi bile izjavile da je taj generalštab jedna obična rupa i da prema tome se ona može popuniti hotelom. Koji naravno neće izgledati, neće se nikako pa u formalnom taj, smislu pa rekonstruizati. Pa to je taj put u kome se centar drži, odnosno ratuje ili se bori da se u stvari u periodu posle rata, gde je tranzicija, u stvari eksproprijacija imovine, celo da se sve ne pretvori u mol, a ide se tim putem. Ovo je Avala. Pominjali ste ti ljude koji su nosioci žudnje za životom, koji su čekali vize i ovde dolazili da se posluže toaletom u vaše dvorište, u dvorište Centra za kulturnu dekontaminaciju, i te famozne stoličice su postale artefakti. Te stoličice na kojima su oni sedeli u tim beskonačnim redovima. Tako je, i oni su bili deo predstave koju je radila Ana Miljanić, a to je bio projekat K, u kome smo čitali sa tih stoličica koje je skupio naš Zoran Jovanović, domar, danima. Smo čitali od Mire Furlan do Radeta Šerbeđije pisma ljudi koji su odlazili u početku rata. I evo ih Feralovci. Evo ih Feralovci. Dubaj niče na mestu Savamale. E pa tako. Beograde, samo da kažemo zbog publike u, što bi se reklo, inostranstvo, Beograd na vodi još ne postoji. Ali naši životi su u velikoj meri ali obeležene snom o Beogradu na vodi. Dan, tako je, jer postoji ne davimo Beograd, a onda je to osnovna današnja pobuna. I ovo je jedna špica koju ja obožavam, zidanje Bordela Ratnika. Tako je, Bordel Ratnika, muzej 25. maj. O razaranju jednog i kreiranju ubrzanog drugog identiteta. Ja bih to najkraće ukazao. I kako ti kažem, naša ta, u toj predstavi postoji nešto što smo imali na početku razgovora. Postoji pesma Konjuh planinom. I ta pesma stoji kao vrednost između kiča
akademskog koji je deo predstave do takozvanog kiča turbo folka, zapravo obe te stvari kao izvora nasilja. Svlačenje slobode je bio isto jedan važan period u biografiji centra i mnogi važni ljudi su da, ovo je upravo Slobodan Šnajder, jer bilo je reč o tom procesu i jako je bilo bitno da dolaze ljudi koji bi o svojim sopstvenim opresijama u svojim sredinama govorili, jer to je nečišćenje svog dvorišta, to je sloboda kako se ona preimenuje i ponovo imenuje. Sad smo opet bliže savremenosti, predstava Zlatka Pakovića. Da, to je upravo Ibsen, to je neprijatelj naroda, jeli, gde je taj proces brehtijanski na Ibsenu zapravo ide tom tendencijom da ljudi ne mora biti, nije oduvek bilo i ne mora biti tako kao što je to sad. Kopka me to odavno da vas pitam, videli smo na početku obeležavanje dana borbe protiv pobede nad fašizmom, antifašizam kao bitan stup centra za sve ove, svih ovih 20 i više godina, i to levičarsko i građansko. Tu je uvek postojala oko centra i oko centra krvne slike. Šta je tu levičarsko, šta je tu građansko, ni jedno ni drugo nismo razumeli sasvim. I jedno i drugo smo komplikovali na način na koji smo mislili da može biti razumljeno.